se samo pridružujem mnogim ljudima koji su to i primene rekli javno, od Novaka Đokovića do ne znam koga su iz mojih prijatelja i branše, naročito umjetnika u Srbiji kojima se divim koliko su hrabri iz moje branše, naročito ljudi i koji su sjajni u tome. Pa, to je ljudski da propitivamo i da šta mi činimo nešto politički krivo. Mi se bojimo za budućnost svoje zemlje, za budućnost svog naroda. I tu nema nekakve politike ili ne znam šta. To je jednostavno neka briga za ljude. Humanistički pokret, pokret zelenih.